Slobodno. Dobar dan. Dobar dan, izvolite, što vam treba? Ja sam Radoslav Postović, javim se po oglasu za posao. Jeste donijeli indeks? Da, izvolite. Hvala. Odlično, svaka čast. Hvala. Super. Baš ste, što je samo da vas pitam, zar je stanje u državi toliko loše da vi odličan student sa svim desetkama morate raditi posao koji radi neko što ima samo 8 razreda osnovne škole? Pa znate kako je? Ne da imam novu poljoprivrednu penziju, baka ništa ne prima, otac samo 20.000 mjesečno, a ja imam još dva brata koji su isto na fakultetu. Tako da i ja moram da radim, mora se. Baš ste me ganuli. Vidite, šteta je da ovakav student kao što ste vi ne dobije posao, a s obzirom da mu treba novac. Vidite, zaista ste me oduševili što ste ovako dobar student i zaista me pogodila vaša financijska situacija. Znači, daću vam posao. Dobili ste posao, javite se sutra u 10, dođite, mi ćemo vam dati šta vam treba za posao i dobit ćete instrukcije šta treba da radite. Hvala vam puno vam, hvala. Iz Opendix. Hvala još jednom. Ne verovam. Jesi vidim? Svaka čast. Nisam verovat da ovako nešto još uvijek od nas postoji. Redovan student, sve same desetke. Odličan mladić. I kako poslije da mu ne daš posao? A svi ti takvi iz provincije koji nemaju para, sve su to dobre djece koje žele da uči i treba da im izađemo u sustru. Nevratno, zaista mi je zadivio mladić. Divan mladić. Kod nas se to redko vidi, ali imaš sinje tako dobar, lep, duhovit, plemenit, Marija voli da uči. Skroz je maskal, vi ste lep, duhoviti, Marija, vi ste šef kako se samo poželiti. Dobre, nisam je baš toliko dobar šef, nemoj sad da preteruješ. Ćao matori, ja došao povodom za posao, oko oglasa. Dobar dan. Dobar dan, ajde. Prvo mladiću, pre nego što se uđe, pokuca se. Onda mi kažemo slobodno i vidite kod uđete. Drugo, kad uđete, prvo kažete dobar dan i mi odgovaramo dobar dan. Pitamo vas ko ste i šta želite, vi se onda predstavite i kažete šta želite. Šta kažeš matori, bre? Znaš ti ovo je moj čale, bre? Drugo, mjesto je već upražnjeno, čujem da se došli podom posao, ali mjesto je već popunjeno. Mi smo dali već jednom mladiću koji je došao pre vas. On je već uzao to mjesto, tako da ne možete. I treće, i da mjesto nije puno, takvom mladiću nekulturnom i nepisom kao što ste vi, nikad ne bih dao posao. Znaš ti ko je moj čale, bre? Ko je vaš otac? Moj čale je ministar vlade, lični prijatelj sa predsjednikom. Molim, je li to dobro čujem? Da, dobro čujete. Iako mi ne daš ovaj posao, ne tiš ovaj poteljet, jasno? Dobro, nemojte odmah da se ljuti. Znate, smeti, ja sam se samo šalio, to je bila šala. Naravno da će da se naći za vas posao, treba pustit ćemo isto radnike, naravno da će da se naći za vas posao obavezno. Amatori, vidiš, što ne pročisti suši malo, a? Samo, ja ipak mislim da je taj posao fizikalca, da je to nedostojan posao za vas. To nije, naravno. Pa, ne... Znači, naći ću ja vam odličan posao. Bićete moj lični sekretar. Aaaa, hvala matori, može. I to sa mnogo većom platom nego što imaju svi ostali sekretari. Plata će biti skoro kao moja. Sviđa mi se matori, ja u ruka. Hvala matori, nego sam... Nema problema za posao, dobili ste posao, posao je vaš, čestim. Samo koliko sati da dođem? Pa, do kada vi spavate? Pa, znaš matori, 12, ne 12, jedan spavam. Pa dobro, nema problema, radno vreme da tri, ali vi dođete i u 15 do 3, to nije nikak, to je najmanji problem. To ćemo sve odmah da rešim. Ali koliko će plata biti? A rekao sam, skoro kao moja, duplo više nego što imaju ostali sekretari direktora. Može. Bravo matori. Nema nikakvog problema, dođite kad god vam odgovara, to nije nikakvog problema, vi možete da dođete kad god hoćete, samo se vi lepo namoći. Samo da znaš, pohvalit ću te kod Ćaleta, e. Hvala, i pozdravite oca. Naravno. Pozdravite puno oca. Ćao, matori. Doviđenja. Ako sam ja dobro shvatio, ja sam dobio otkaz. Ili, dakle, veš, imaš nekoga u vlasti, nekog iz porodice, jesi član vladajuće partije, ili joj znaš nekog ko ti je u vlasti? Ne, što biti? Nemaš nekog u vlasti? Ne. Nemaš nikakvu vezu? Ne. Baš nikakvu? Ne. Evo u tom slučaju dobro si čuo, izgubio si posao. Otpušten si.
Vi dakle želite da se sazna gdje su nestale plate radnika? Da se sazna zašto smo uvezli 100.000 vakcina umjesto izvezemo 200.000 lekova? Gdje su nestali topli obroci? Zašto jedan bager radi 28 sati kad dan ima 24 sata? To želite? Znaš, nemoj, što se odmah ljudi stani, nemoj odmah da se ljudi stani. Rešit ćemo i tvoj problem, smiješ se. Vidi, rešit ćemo i tvoj problem, nije ništa sporno. Gdje su pare od prodaje mašina? Dobro, stani, nije ništa sporno, rešit ćemo i tvoj problem. Zašto smo pustili 100 novih radnika? Dobro, stani, rešit ćemo i tvoj problem. Evo, izgleda da ću morati da otpustim mladića. Ili ja ti odgovaram posao fizikalca umjesto onog mladića što smo zaposlili? Hvala vam direktore, nisam vam hvala, rekao sam da ste vi najbolji šef da me očarate. Dobro, prekini, nerviraš. Mogu i to mjesto da ti odpustim. Hvala vam. Evo ište tvoje vreme, idem ja, doviđenja. Ne moraš se ni vraćati, otarasi ga se. Ali onaj mladić ostade bez posla. Onako divan mladić, zbog nekog ovako kao što i on ostade bez posla. Strašno. Dobar dan, evo ja došao na posao, direktore. Dobar dan. Kako ste vi? Pa ja sam Radoslav, kako me se ne sjećate? Juče ste mi dali posao i danas ste mi nešto i... Rekli ste mi danas da dođem, da mi pokažete šta treba da radim i da mi date pribor za rad. Kako posao ste vama? Ali direktore, ja sam možda već javio da sam dobio posao, kako se ne sjećate? Bolje od vas znam kog sam zaposlio, kog nisam. Direktore, kako se ne sjećate, moj otac je sad zaklao i posljednju svinju koju je planirao da proda, da bi imao pare za školovanje. Pozdrav ćemo pravi... Nemojte me zamačivati, nemojte. Vi se sad pravite da me ne poznajete, pa nemojte tako, direktore. Reće, što je prvi put vas u životu vidim, ja vas molim da napustite prostoriju ako nemate ništa ozbiljno da mi kažete. Neka, izaći ću ja sam, ali samo da znate, da se ovo neće tek tako da... Kakva sam svinja ispao pred ovim mladićem. Divan mladić, ništa u životu nije loše uradio. Student odličan sa sve samim desetkama. Hoće da radi, voli posao, a ja sam morao da ga otpustim zbog nekog tamo ljigavka. I zbog nekog ko, evo već... 2 sata, radno vreme do 3, on još uvijek nije došao na posao. Zbog tih takvih koji ne poštuju posao, koji ne žele da rade, ja sam morao da otpustim onako divnog mladića koji želi da rade. Strašno. Ovo nas sve vodi u propast. Ali šta sam mogao, onaj ljigavko se okomio na mene. Ako bilo šta kaže, ne ginem Izabela. Najmanje 10 godina, ako bar 10% kažu do onog šta sam radio. S druge strane, i ovaj što sam ga zaposlio, otac moj u vlasti, na visokom položaju, zna se s predsjednikom, jedan od najviših članova vladajuće partije. Šta god da uradim, da ga otpustim, da mu smanjim platu, bilo šta da uradim, opet mi ode glava, zbog veze. Mogu fino da se oprosim sa ovom hotelju. Stvarno ne znam. 2:30, a njega još nema. Dobar dan. Ej, znaš ti koliko je sat? Ne znam, nemam sat. 2:35, a ti tek sad dolaziš na posao. Pa dobro, znate se na džurka, do 3 ujutra smo ostali, pijanka je bila, mom najboljeg drugaru Slava bila, utra ono malo, proslavino, znate. Dobro, ne možda još nešto, sve se vidi po tvojom licu pa, i po našem. Pa dobro, vidite, najeli smo se ko stoke. Ne mogu da komentarišem, sedi ovamo, idi da mi završi nešto. Dobro. Sredi, taj kipikov sredi. Šta? Ko? Hoćete kafu, gospodin? Ne znam šta je kipikov. Ne znam, što? Ali treba da znamo. Dobro, ne veze. Izračunaj sve dugovanja firme.
Ja, gledajte kakav sam, sad ja računam, ja ne znam sad ni tablicu množenja. Pa dobro, idi onda tamo uz onaj kompjuter, da treba da mi zapišiš neko pismo, ja sam ti tamo napisao ti da prekucaš u kompjuter, treba da pošaljamo jedno pismo jednom preduzeću. A, mislite, kantar igrice, poker, ovo, Facebook? Ne, mislim poslovno pismo. Mame, više smaraš, bre. Sve me pitaš ono što ne znam da radim. Zar postoji nešto što ti znaš da radiš? Postoji. A dobro, sine, koliko ti imaš uopšte od osnovne škole? I uopšte od škole ovako? Pa, ja sam iz svakog razreda srednje i osnovne škole položio 5.00. Imam dva fakulteta, sve same diplome. Zar ne misliš da mi je to čarano da dao, a? Ne. Tama, ja ne znam odakle ti to da ja tako mislim. Naravno ne znam. Nego direktor, kako ću ja da dobijem povišicu? Šta? Povišicu. Povišicu? Da. Prvo, na posao si došao u 2.35, radno vreme od 7 do 3. Drugo, ne znaš šta je kifiku, ne znaš da pišeš, ne znaš da računaš, radiš tek puna 11 minuta i 32 sekunde i tražiš već povišicu plate, smučio ti se posao. Pa ne da neću da ti dam povišicu plate, zbog nego imaj da te otpusti. Halo, bre, mater, si zabravio ti koje voćale, a? Evo možeš i kući, evo još 2 minuta do kraja radnog vremena, ti možeš kući već. Ma okej, dobar dan. Dobar dan. Inspektore. Kaži šta je? Molim vas, slušajte, važan problem imam. Ovako, jedna firma je raspisala konkurs za radnje. I ja sam se lepo prijavio, odnosno studio sa svim desetkama, dobio sam posao. Sutradan, kada sam došao na posao, direktor se pravio da me ne prepoznaje, kaže vi niste dobili posao, ja vas ne poznajem i tako. To stvarno nije fair, gospodine. Ja ću lično pokrenuti istragu i ako treba, bit će i hapšenja. Studente sa svim desetkama, najbolji student u klasi, da ne prime, a nekog čiji otac dramator, član svih partija da prime. Nije fair, stvarno nije fair. Izvinite, rekli ste otac moj član svih partija. Da, ne znam da neki tamo. Izvinite, ne može sad da bude idealno, direktor može da prima i otpušta koji hoće članove, tako da se istraga da dalje zaustavlja. Ali to nije fair, samo da znate, nad popom postoji pop. Tužiti vas agenciji za borbu protiv korupcije, samo da znate. Kako agencija, šta mi agencija može? Agencija za borbu protiv korupcije, nije šta mi može ona? Samo da znate, radite, slažete, nije kraj. Izlazite. E sad, poštovana agencijo, vi ste vidjeli i čuli šta se ovoj zemlji događa. Pa vi vidite šta ćete. Mi smo samo sitne ribe u ovom haosu.